To nema nigde. Imamo svetskog broja 1, a u Pirotu korov. Ali ne smeju da igraju. Ma ne, ne smeju da igraju, nego ne održavaju. Ove godine nije uopšte proradilo to. Pa nije, zato što je to sad nečije ili ničije. Bruka i sramota. Ti si rođeni Piroćanac, pogledaj. Vidim ga, davno svaki dan te volim. Korov. Napuštiši ga i znesuše sve to od tebe. E sad je to... Niko ne rukovodiš to, ne znaš. Sad je gradsko, a Fiće i oca više ne. Znam, znam. To je sad gradsko. Pa čekaj, gradsko... Nikosko, Nikos glođe ni drugo me daje. Ne uđem u kada. Kaže, u gradsku kako rukovode, kad je gradsko. Pa rukovode? Nikako. Evo viš kako rukovode. Kaže, bolje da ga ne damo, nikogo nek propada. Pa tražio čovek da ga uzme. Teti. On nikad ne može za nešto, kaže, daj. Javno-privatno partnerstvo. Vidiš. I čekaj, gledaj korov koliko. Ma da li, pa to ima još da uraste. A imamo svetskog broja 1. Igra u Cincinnati. E, moj ti, cancure. Mi smo najbogatija zemlja na svetu. A? Najbogatija smo zemlja na svetu. Gledaj kako bacamo sve. Posle ja ne valjam kad kritikujem. Pa, da. Kažu, ne valja on, kritikuje mnogo. Da, da. Kad će nas igra ovde, ako ne sad? Evo, gledajte, ovo je bruka. Ovo je velika bruka. Teniski tereni u korovu. Novača Đokoviću. Kako beše ono? Ako vam je dobro, onda ništa. Ako je ovo dobro, onda izvinite.